Questo si è rotto. Marvizza, ti možeš nama riječ reći. Vidiš, svijete, znamo, ima, ostro kakavu. Znamo melodiju ili kajdu, ali ne znamo riječ. Ko je donio? Žena. Gori, gora, gori, mora da dalje. Izgorova droga, našo vadovina. Ozbiljno, kad slišao da mi se kuđe. Gori, gori! Kaj, ne ješao migalo. To je ovo sastje. Ovi mi prodao vamo, ona tamo. Bacao po koncu, ono. I ja, ko striješem, cide mi zlova ide on. Ja, stani. Bio je svijetac. Kaj, kako ti danas radiš, a svijetac? Kaj, moram se. A mene, veš, kada nađe stanjirača, vidiš, mladiš iz kova svijetac, kućeš ti. I ide onaj za njim, pokisara nosi jednu kesu. Kaj, mi ja rekao, pope, slaba kesa, nešto prazno. Kaj, ne gledaš ti upravo u kesu, jevo li ti rekao svoju mamu, pičku, ja zatvorim vrata. Kaj, ne gledaš upravo u kesu, no, okrenuo se mene. Možda ima neka. Ma, kada, ne gledam, ja ne jevo li svoju mamu, pičku. Bađo. I zalupim ja vrata kad ovo mlati. A? Znaš da će pendeljorka, rekao sam ti ja, dobit ćeš broj telefona da ja budem kod će kad budeš bacao vodice. Znači, ne veš bacao vodice. Kaj se jebaš te ja kad budeš kod ovu ženu? Rekao, ne ja prezirom. Treći dan se mora jesti. Jebo majku, bar ne mora, ja sam je upak, već idem ja sa ženom, on ide Damiru, završio kod nas i kod Damira. A ja sviram ga dozvo, rekao, evo ti. Jebo majku, sve zakilja sa dozvo, pašče, rekao, nisi. Ja ženu odveo. Ti počne, ja.